Malo smo promenili ambijent. Nismo u Muzeju Narodnog pozorišta, došli smo ovde u foaje Beogradskog dramskog pozorišta. Pošto je vaš i moj prvi gost ovog izdanja Portreta plus Slobodan Ćustić, koji je, da tako kažem, upravnik ovog pozorišta i vrši tu dužnost evo već nekih godinu dana. Slobodane, premijera u ovom pozorištu je, da tako kažem, već počela, ali možda malo na jedan drugačiji način u Rusiji, tako? Da. Pa, sve je počelo proletos kada je ruski teatar, najstariji ruski teatar, akademski teatar Volkov, došao u Srbiju na gostovanje i nešto im se dopalo u Beogradskom dramskom pozorištu i želeli su da odigraju svoju predstavu baš na našoj sceni i desilo se tako da je tog dana kad su oni želeli da igraju upravo bila slobodna scena i naravno da smo ih primili. Kako da ne primimo rusko pozorište? To je ipak jedna jedinica mere kvaliteta. I posle toga je usledio jedan onako razgovor o ko šta radi i sklopili smo međunarodni protokol o saradnji dva pozorišta. I prvi rezultat te saradnje je bio festival u Volkovu u Jaroslavlju, gde smo mi pozvani u zvanična selekcija, dakle, rame uz rame sa Bolšom teatr i još nekoliko pozorišta iz Rusije, a mi smo bili jedini iz ovog regiona. Jako smo zadovoljni tim putovanjem, veoma smo dobro prošli, odlično su glumci odigrali predstavu koju je režirao Boban Skerlić. Bile su jako teške okolnosti jer smo sve to navrat na nos završavali. A sa kojom predstavom? Poziv na pogubljenje Aleksandra Červinskog po Nabokovom romanu. I Rusi su bili oduševljeni prvo zbog Nabokova, zatim zbog Aleksandra Červinskog, a i oni ipak imaju izvesna osjećanja prema nama. Kako se osjećate uopšte u ulozi upravnika jednog pozorišta? Kakva je to teška uloga? Pa ovo nije uloga, ovo je funkcija i to je jako teška. Ne glumim upravnika, direktora, trudim se da to obavljam što bolje i mislim da, evo, polako se rezultati već javljaju i uopšte je zadovoljstvo. Čujem da smo već negde, već pričaju o nama da imamo najbolji repertoar i da jednostavno smo postavili neku lesticu. Zadovoljni ste? Da, ja sam zadovoljan time, ali to još nije i to nije sve. Tek treba da radimo, dakle, obnavljam kompletan repertoar Beogradskog dramskog pozorišta sa novim predstavama da bismo osvežili, jer jednostavno ima mnogo naslova koji igraju već desetinu godina, 5-6 i tako dalje, znači publika je to odgledala i sad su sve to na nekoj infuziji komadi, dakle moramo iskinuti sa infuzije i dovesti zdrave predstave. Pozorište ili film, nekako kada pričamo o vama i o vašoj karijeri, jeste to nekako odvajali ili šta je ono što je vama ovako više prijalo, uopšte prija kada govorimo o vašim ulogama? Pa meni uvijek prija ozbiljan zadatak, da li je na filmu ili u pozorištu, potpuno mi je nebitno, mada je volim više film zato što je rizičniji, jer tog dana, tog trenutka pred kamerom moraš biti najbolji. Dobro, ali nema ni na sceni ponavljanja. Ima probe, traje priprema dva meseca i onda se izlazi sa premijerom. Pa onda, recimo, igraš večeras onako prosečno, to vidi jedno 300 ljudi i zaboravi se vrlo brzo. Sljedeća predstava igraš odlično i može se popraviti. Ovo što je snimljeno, to je snimljeno i ko si. Da li vam možda smeta što vas nekako svi uglavnom pamte po toj čuvanoj ulozi i filmu Kudus? Ne smeta, pa to sam ja igrao i to je jedna uloga koju sam samo ja mogla tako odigrati. Dakle, zato sam i dobio tu ulogu. Bio je Bekim Fehmiju u konkurenciji i Mustafa Nadarević, ali reditelj se odlučio za mene. Znači, bilo je puno razloga, a tada se nije radilo preko stričeva, tetaka, kumova i tako dalje. Znači nije bilo veze, dobro? Nije bilo nikakve veze, nego jednostavno reditelj je želeo da ima odličan film. A jeste li nekada dobili, da li vam je nekada bila u pozorištu poverena uloga, uopšte na filmu, poverena uloga nekog doktora? Jeste u filmu Mali Budo, tu sam igrao hirurga. Eto, ostvarila vam se i ta žena, odnosno, eto, roditeljima. Da, a u životu, jesam i u životu. Naime, moja ćerka Zarija, koja se rodila
u kući, u stanu. Ja sam bio tu sa babicom i ja sam odsekao pupak moje devojčice. Dakle, ne, što bi pao u nesvest. Pa dobro, uglavnom, pa da ne vidiš šta se dešava dalje. Ne, ne, ne. Dakle, ja sam prisustvovao, prvi sam je video i dočekao i presekao pupak. Dakle, i tu sam svoju kratku hirurgiju obavio. Imate petora dece, tako? Petora. Petora dece. Su oni nekako krenuli vašim putem, imaju nekog talenta ili... I da li biste voleli da krenu? Pa, najstariji sin Nikola, on je ispunio svoju želju, hteo da bude vozač i on je vozač profesionalni. Mlađi Ljubomir počeo da se muva po pozorištu. Ja se nadam da je to samo trenutno. Naime, on svira i u ovoj predstavi Poziv na pogubljenje i svira u predstavi Pavilovski roman. A znači bavi se Egona muzikom? Savina. Da, on je muzičar, harmonikaš, džezer po duši. I, dakle, sve što čuje on iz džezera. A ovaj Vasilije Vid, on ima 6 godina. On ima u planu da završi školu i da nauči da vozi roler. 4 godine ima Tanasija, a mala Zarija, ona samo zna da je tatina i mamina. Hvala vam, Slobodane. Evo, bio ovo Slobodan Ćustić, prvi gost vašeg Portreta Plus. Idemo dalje. U nastavku ćemo malo da prelistamo Novu Lisu i da vidimo kako to ona sada izgleda. Sljedeća gošća je urednica Marija Jakob i svakako ostavite uz nas. U ovom izdanju Portreta Plus predstavljamo malo i Lisu. Lisa lepa i srećna, potpuno drugačija, u nekom drugačijem fazonu, novom fazonu. Marija Jakob, glavna i odgovorna urednica Lise, svakako je tu da nam kaže nešto više o tome. Mesečnik, Lisa je postala mesečnik, je li tako? Pa, bilo je vreme za neke promene i mi smo rešili da te promene budu drastične. Dobro. Sada smo mesečnik, glosi mesečnik, što će reći na lepom papiru, ovo kutije na 180 stranica. Vidite kakva je naslovna strana, malo je drugačija nego što je inače bila, ali su teme ujutra one koje naše čitateljke vole. A dobro, ono specifično je tako, što je bilo karakteristično je tako za Lisu. Nega, lepota, zdravlje, psihologija, alternativa, putovanje, recepti, intervjuje sa poznatima, priča iz Hollywooda, priča sa svetskih dvorova, sve one teme koje bi mogle da zanimaju jednu modernu i savremenu ženu. Ali ima nekih možda novih rubrika? Pa ima i novih rubrika, bavimo se malo i tehnikom. Imamo i stranicu posvećenu muškarcima, znači nazivu muškaraca. Mode ima malo više nego što je to, mnogo više nego što je to bilo u Lizi koja je bila nedeljnik i mnogo, mnogo lepote. Da, ali jeste nekako očekivali da će biti toliko interesovanje i da je ova nova Lisa zapravo bila rasprodata, tako? Da, da, ona je prvog dana bila rasprodata, što je stvarno istorijski poduhvat, izdavački istorijski poduhvat, kako vole da kažu ove naše kolege, ali zaista jeste bilo tako. Mi smo, dok smo radili ovo, shvatili smo da smo uradili nešto dobro i da smo napravili onakav magazin kakav smo želeli. Verovatno je sve to dovelo do toga da magazin bude razgrabljen za jedno prepodne. Doštampali smo i još jedan tiraž 30.000 primjeraka i on se lepo prodaje, tako reći, nemoguće naći na kioscima i taj doštampani tiraž. Nismo očekivali takav uspeh, moram priznati, mada naravno to ono godi, to je nekako potvrda toga da što smo radili, da je to zaista vredelo. Sad je pred nama veliki zadatak, sad treba da opravdamo u sledećem broju da naše čitateljke ne izneverimo, čak da im zahvalimo na taj način što ćemo napraviti još bolji magazin. Znači, kada sledeći broj zapravo izlazi? 17. oktobra. A 17. znači 17. oktobra izlazi novembarski broj. Aha, novembar. Znači svakog 17. u mesecu? Svakog 17. u mesecu i znači će broj za sledeći mesec. Imali ste već promociju Nove Lise, tako da li možda još nešto ovako možemo... Pa biće tu još nekih događaja. Događaja, akcija, ali tako, pretpostavljam još pred Novu godinu. Pa do Nove godine ćemo sigurno pokrenuti još nekoliko akcija. Marija, kako ste zapravo vi ušli u taj svet novinarstva i da li je teško biti novinar? Pa kad nešto volite da radite, onda ništa nije teško, pretpostavljam. Ali je stresno u svakom slučaju? Pa stresno je ako to tako shvatite. Danas da sve, govorimo da je sve stresno, nama je sve stresno. I kad čekate autobusa, nema ga, kad žurite, kasnite, to sve je stresno. Tako da je sve stvorio, mislim, i ugla gledanja. Ako shvatite da je to deo vašeg posla
i da taj stres podrazumeva neku pozitivnu dozu adrenalina koja vam je neophodna da biste mogli da napravite i nešto što je sasvim drugačije. Da. Jesu to od vas očekuju? Da, ali ipak biti urednik, jel to? Pa biti urednik ima samo podrazumeva organizacijske sposobnosti. Aha, nema tu neku... Pa misle se neku odgovornost. Pa odgovornost svakako imate, ali to je u stvari najteži rad sa ljudima. Ništa, vi da sedete, napišete prazno papir, ako ste talentovani, ako imate žicu za novinarstvo, pošto je to ipak malo drugačije nego kada pišete recimo knjige i nešto drugo, ali sama organizacija posla i rad sa ljudima zahteva neku drugu vrstu sposobnosti koju ne mora da ima svaki dan. Da, a kažete mi, Marija, da li je zapravo, eto da tako kažem, neki vaš san i želja bila da jednog dana budete urednica, pa eto, ovakvog jednog magazina? Pa, znate kako, to je samo nisam radila još Glossy magazin, tako da sve ostalo sam probala. Pa ovo je sigurno neka kruna u mom poslu. Naravno, vjerovatno postoji još nešto što bih voljela da radim ili čime bih mogla da se bavim, ali ja sam cijelog života znala da ću raditi nešto što ima veze sa knjigama i da je povezano s ljudima. A kako to, sa knjigama? Pa, mene su uvijek zanimale knjige i uvijek sam željela da znam šta piše, čak i kad sam bila baš mala, kad su mi tako roditelji pričali, pa sam insistirala naučim da pišem već u drugoj godini života. To sam već znala slove i da sričam da čitam, što ću reći da me to stvarno zanimalo i eto nosim sločio da se sada ne vidi, naočari, upravo zato što sam mnogo čitala i čitala sam i po mesečini zato što su mi zabranjivali, trebalo bi da spavam, a ne da samo ne ispuštam knjigu iz ruke. Tako da pretpostavljam da to ima sve za neke veze. Neke veze. A je li možda žalite za nečim što niste uradili i ostvarili u svojoj karijeri? Pa ne, moram priznati, sve što sam želela, uglavnom sam uradila kad je posao. Znači, što se tiče Lice, uskoro možemo da očekujemo, je li tako, znači, novu listu. Novi broj, evo mi uveliko spremamo novi broj, tako da... A bit će ono onako malo i svečaniji, pošto je bila i onaj događaj će biti propraćen. Sve pa onda nakon toga ide decembarski broj, koji će biti malo praznični, pa januarski, i dalje ćemo biti u duhu praznika. Tako da mi već planiramo brojeve u napredu, napredu, napredu. Čak možda i neke prolećne akcije smo već citirali. Ovo sam zaboravila, a htjela sam da pitam, pomenuli ste u tom jednom momentu neke skrivene talente, pa da li možda imate možda još neki skriveni talent? Pa pevala sam dugo. Vjerovatno to nema nikakve veze jedno sa drugim, ali neko može imati samo jedan talent. A dobro, lepo ste pevali ili? Pa znate kako, u mojoj porodici svi nekako lepo crtaju, muzikalni su, čak i dobro plešu, a niko to nije nekako izrazit. Tata je muzičar, sestra je slikar, tako da kod njih je taj talent valjda izbio na površinu, kod mene to zapisao. Kroz pisanje, zapravo kroz novinarstvo. Hvala Marija, evo, znači rekli smo 17. oktobra, tako izlazi nova Lisa, Lepa i srećna, uvek će biti ovaj dodatak Lepa i srećna. Lepa i srećna će biti od sada. Uvek, od sada. Ovakva Liza je Lepa i srećna. Što želimo da naše čitateljke budu Lepa i srećna. Vi možete biti srećni i ako kupite cipele, ako ste tog dana dobili neki kompliment, ako vam se dete nasmejalo, ako ste saznali neku divnu vest, znači sreća ne mora da bude ono krajnje zadovoljstvo životom. Sa tim sitnicama. Ali lepota je, kao što znate, različite stavove možemo da imamo prema. Lisa, Lepa i srećna od 17. oktobra, možemo opet da je kupimo i da vidimo, ako niste slučajno nabavili, kupili, videli kako izgleda, od 17. oktobra moći ćete da kupite novu. Hvala Marija, a mi idemo dalje na slikanje sljedećih portreta. Evo nas opet ovde u Beogradskom dramskom pozorištu, zapravo u foajeu Beogradskog dramskog pozorišta. U nas pričamo malo o kafi, jedna vrlo zanimljiva manifestacija, zapravo takmičenju koje je relativno skoro održano u Beogradu. Vuk Tomić je bio PR ovog događaja. Čemu je zapravo reč? To je bilo kao neko oslikavanje na kafi ili... Zdravo prvo od mene za početak. Pa da, latte art je jedna veština. Umetnost koja je rodila umetnost, veština ili veština umetnosti kako god, koja se već prilično razvila u svetu i naša ideja i želja je bila da to predstavimo i prosto našem tržištu i srpskoj javnosti, takmičenje u ukrašavanju pene od kafe. To bi bilo onako najprostije rečeno, ono kada sednemo u kafić, poručimo kapućino i dobijemo nacrtano nešto, što nemamo predstavu kako se to desilo, pa mislimo da oni imaju neki šablon, pa samo to nešto preko stave. Da, to sam i ja mislila. Ima i toga, to se radi sa ovim prahovima, sa cimetom ili kakaom, ali ovo je druga jedna vrsta ukrašavanja kada se iz
one posude sa toplim mlekom, znači pripremi se kapućino, odnosno njegova osnova i onda se iz te posude sa vrelim mlekom samo mleko sipa, ali se sipa u takvim pokretima da na kraju kada se šoljica napuni tim mlekom, zapravo mi na vrhu na peni imamo jedno malo remek delo. Dobro, koje je to remek i kako je to remek delo pobedilo na ovom remek delo, da, koje je pobedilo, bio je Feniks. Ono što je pobednika izdvojilo je bilo to što je se usudio da malo, da kažemo, rizikuje i preuze da radi te malo teže oblike. Oni kada to uče i kada vežbaju, počinju od srca, cveta, imaju te neke osnovne forme koje su onako najjednostavnije i onda se dalje usavršavaju i rade razne životinje i već neke komplikovanije prikaze i ukrase. Tako da je on uradio tog Feniksa i to je njegov pobednički rad koji je onako, pored toga što se izdvojio po vremenu i tehnici izrade, sve se ocenjuje, ocenjuje se vreme, ocenjuje se tehnika, ocenjuje se kako nakon toga on ostavi svoj aparat, koliko je sve to čisto sređeno i kako je ta kapa izašla, tako da je taj crtež zajedno sa svim ostalim karakteristikama njega izdvojio kao pobednika. Da, da, ali to je jako zanimljivo, to je nekako kod nas tek došlo, je tako? Mislim, gde je uopšte, da tako kažem, barmeni, uopšte ljudi koji se time bave, gde mogu da nauče? Da, u pitanju je profesija barista, tako da oni koji rade po raznim kofi šopovima u gradu, po kafeterijama, prosto samostalno se usavršavaju, vežbaju i kako oni često sami kažu, potrebno je mnogo truda i mnogo strpljenja i ljubavi prema tome. Naravno, uvek kada je umetnost u pitanju nekakve ljubavi, ja mislim prema tome što neki umetnik radi i presudna da on od toga napravi nešto veliko. Da, da. Ako je zapravo bio cilj uopšte, kako je došlo do toga da se organizuje ovako jedan drugačiji događaj? Da, pa cilj je bio baš to što se prosto to polako sad već razvije kod nas u svetu, već postoji poreklo vode iz Italije, odakle je ti sama kafa potiče i onda su Italijani naravno se odavno setili da mogu da ukrase jednu šoljicu kafe, a onda je želja organizatora bila da se prikaže da i kod nas postoje ljudi koji se time bave i bave se prilično uspešno. Tako da je onako odziv bio lep. Ove godišnje takmičenje koje je bilo prvo ikada kod nas je bilo za Srbiju. Namera je da sledeća godina bude regionalna, da imamo još veći broj kandidata, još veći broj crteža, inspiracije i svega. Tako da, znači, ovo je tek početak, idemo dalje. Ovo je tek početak. Hvala, hvala. Eto, pričali smo o jednom malo drugačijem događaju i o tom slikanju, jeli, i umetnosti, je li tako? A idemo dalje, ostajemo u jednom svetu, odnosno idemo u svet fotografije. Sljedeća gošća je Marina Lukić, ona je urednik fotografije u magazinu Gloria. Kada prilistavate, mogu da kažem da, ajde, nećemo reći većinu, ali dosta tih fotografija potpisuje upravo Marina Lukić, kada onako zrače nekom posebnom energijom, kada se ovako nekako drugačije, to je sigurno Marina. Marina, kako je uopšte došlo do toga da ti počneš da se baviš fotografijom? Šta je ono što je tebe privuklo? Pa prosto mi je čak i nametnuto to na neki način. Nije mi nametnuto, nego sam izvučena iz mase kao neko ko se time bavi iz hobija ili tako već nekako. Urednica Sanja Purić je to na neki način prepoznala u jednom potpuno nepredviđenom momentu gde sam ja fotkala neke kravataše, da ih ja tako nazovem, poslovne ljude na nekom njihovom okupljanju. I samo me pitala je si zainteresana dođe, ajde da probam i to je tako krenulo pre nekih 7-8 godina, 7 punih godina. Ali ovoj fotografija je prosto nešto što je ceo život prisutno u mom životu. Da, ono kao nešto najbanalnije, ono kao klinka što je daj mi tata aparat, pa evo ti pritisni ovo dugme, znači tih najbanalnijih stvari. Zove da svako moje putovanje ili druženje s ljudima je bilo, dajmo se slikama, ajmo ovo da radimo. Znači, prosto nekako traženje u svakom smislu. E sad, ovako, nekako slučajno je došlo do jedne lepe izložbe, potpuno drugačije izložbe koja je bila nedavno, odnosno do skoro je tako bila, mogli smo da je pogledamo pre dve nedelje, na Gardošu. Kako je uopšte došlo do toga? Ti si nekako otišao ovako nekim svojim putem da bi sebe... Ja sam došla do svoj izložbe. Da bi sebe onako relaksirala, pa je onda došla do te izložbe. Imam prijatelji su jako bitni. Mislim, znam je ceo život. Ja kažem znam je ceo život, stvari ona zna meni ceo život. Prosto je učestvovala u nekom ovom odrastanju, pratila me i tako dalje. Da pomenemo, kako se zove? Tatjana Jevđević, ona inače
osnivač, vlasnik Beauty Imagine i holističkog centra. I ja sam tako malo po malo odim kod njih na masažu, na neki svoj balans da pronađem i ravnotežu. Ona svake godine, već 4 godine za redom, organizuje u Grčkoj, ispod Olimpa, u Litohoru, kopneni deo i jedrenje oko grčkih ostrova, kao neke radionice. I ja sam rekla, jo, super, hoću na jedrenje, treba mi to nešto, obožavam more, obožavam tu energiju koju prosto sunce i more zajedno daju i nekako moj izvor, čini mi se, to tamo se najbolje i osjećam. I rekla sam, ok, hoću da idem na jedrenje, treba mi to. Ona je rekla, e, ajde ti sa nama i na kopno, mislim, kopneni deo, da, eto, može nam fotkaš, a pritom tebi će značiti, imamo te, znači, i joga, i tai chi, i, ne znam, radionice s čakrama, i ples, i... Rekao, ja, super, ja sam sva drvena. Rekao, drvo sam, meni treba ples, da probam da naučim da se malo pomeram, što je na neki način jako bitno kod svakoga, da ima tu vibraciju kroz telo. I bila sam spremna za taj neki rad sa sobom i došla sam, slikala sam, uživala sam, radovala sam na svoj neki način. Tamo smo imali nevjerovatno jednu grupu ljudi, nas nekih 30-ak, različite energije, divne duše, prosto ti mogućnost da upoznaš i tako, da i upoznaš sebe najviše možda. I moj način fotografisanja, klasičan, kako ja to radim, sa puno adrenalina. Mislim, urednica moja kaže da me je skinula s lustera kad me je dovela gore. Pa tako ja funkcionišem. Da li pentranje na Olimp znači da ja moram preko lijane da dođem ispred pa da uhvatim njih 30 da su mi svi u kadru ili da prosto iz nekog ugla pa da uđem u ledenu vodu. Znači, stvarno nema prepreka, nema granica. Što je moj neki veliki filter, baš snažan filter za sve neke moje onako zatvorene momente. Čepove, da kažem, i tako. I ja sam to fotkala, 3 nedelje sam uživala, eksperimentisala sama sa sobom, došli smo iz Grčke i ona je rekla, e, vidi, dobili smo kulu gardoš, imaš 5 dana da središ izložbu. Sam koncept svih fotografija je u suštini taj balans umetnost ravnoteže. E se tako zvala izložba? Na umetnost ravnoteže, 5 elemenata. Pet elemenata, zemlja, voda, vazduh, vatra i jetar. I neplanski, sve te moje fotografije su i imale tih 5 elemenata. Znači, kroz ljude, kroz detalje, kroz pokret, kroz neku statiku, kroz dubine, što god. I prosto sam za 5 dana i noći, i nespavanja, da, sve zajedno s mojim poslom, ja ne znam kako sam ja došla, ali mi smo imali i koji smo, rekao, kako ću ja iz 1.000.000 slika sad izvučem, napravili smo neki konto, 49 fotografija. I toliko je bila priča? 49, da. Koje je potpuno imalo, vidjet ćemo posle, kako je to izgledalo, otprilike, kopni deo, ja ga zovem jedro deo, ja sam samo, eto, kao, okej, super, važi, izložba moja prva. Prva je, da? Moja prva, da. Ali sad nekako se sad rodila možda ideja za dalje, gde bi moglo i šta bi moglo opet da bude? Ne, ja sam imala ideju za izložbu pre toga, ali to je još bilo da sam pravila neki koncept kako ja to hoću, šta bi ja to htjela da prikažem. Jako volim da slika ima potpuno neku priču, znači život, ne ide nešto abstraktno, ali da su to od nekih posebnih portreta s nekom temom i ja sam to baš sa tatinom pričala prije ono 3-4 meseca, rekao, mogla bih nešto, ona kaže, važi, tu sam, ajmo. Evo, taj tu sam izvukla od tog trenutka, rekla, evo ti imaš izložbu za 5 dana. Super. To je stvarno veliki izazov za mene bio i divno je ispalo sve. Bili smo na gardošu, gardoš sam po sebi koji je predivan. Sama ta dole galerija je nevjerovatno ispala bukvalno ono što je bilo potrebno za taj krug i ljudi i za izbor fotografija i smisao koji je trebao da pokaže. To su ljudi bili ne samo iz Srbije, Beograda, iz Bosne, tako da su svi oni došli tu izložbu i to meni je bilo onako još jedan kako divan osjećaj. Sa njima sam delila tih 15 dana na kopnu, to je 10 dana na kopnu pa posle na jedrenju. I hoće opet neka izložba da bude uskoro? Pa, bit će. Mene čak
Najavno je tamo, kao, eto sad Marina kad sprema tu veliku izložbu i ovako. Dobro, dobro. Meni su ljudi prilazili, kad će ta sledeća izložba? Verovatno pod utiskom toga što su mogli to da vide. Meni jeste zadatak, ali više moja želja. Hvala Marina. Evo, sa Marinom i pričamo o fotografiji i ovoj divnoj izložbi. Došli smo do kraja još jednog izdanja Portreta Plus. Ja vas očekujem da ste nam dana u isto vreme na istom mestu. Naravno, vidjet ćemo se, javit ćemo se iz Muzeja Narodnog pozorišta. Možete emisiju gledati znači, četvrtkom i subotom u 18.30 i nedeljom u 19.00 na našoj televiziji. Pozdrav iz Beogradskog dramskog pozorišta.